U momentu, baš onako kako nam je i opisivala, više se osjećaš kao kod kuće nego da si u kafiću. Dok čekamo mamu, glumicu, ronioca, triatlonku, osvajačicu Kilimandžara i Himalaja i dobitnicu Zlatne arene, njeni prijatelji, a ovdje su svi prijatelji, nude da i oni nešto kažu, čisto da prekratimo vrijeme. I evo je, Hristina Popović. Aplauzi i ovacije. A nije još ni podne. Malo pre si mi rekla da ne voliš tu vrstu eksponiranja, da nikako ne umeš da se snađeš u situaciji da te neko nešto pita, da ti je mnogo jednostavnije da to bude, ne znam, kamera, ali druge vrste, tamo gde si ti neko drugi ili gde si... To je mnogo lakše. Najgore mi je posebno priča. Da. Kako ste pravili ulogu? Otkud ja znam kako sam pravila ulogu? Misliš da, pa kako ja da znaš šta sam pravila? Sela sam da pišem kako ću da napravim ulogu, ne. Mislim, to se nekako spontano dešava u toku procesa i to je, onda kaže, neka anegdota sa snimanjem. Mislim, se ima koliko hoćeš, ali nisu za... Bila je jedna fenomenalna. Za plus 18. Ja ću ovu prepričavati. Ja ću prepričavati ovu koju si ti, kad smo se sreli sa ekipom. Sa Boletom. Sa Boletom to upoznavanje je bilo zanimljivo, ja ću to prepričavati. Tako da svako ima svoj pristup. Ali ne može čovjek da te ne pita vezano za posao. Znaš zašto ne može? Zato što, znaš, ti si nas ipak naučila da mi mislimo da si ti sve ono što si tamo igrala. Šabanka. Između ostalo. Kad bi rekao tako. Dobro, ti smo. Pa ti ušte nisi taka seljanka, je kao. Izvini, nisam baš tolika. Baš tolika nisam, ali ume ali bude. Ali to ume bude čudno, znaš, nas na akademiji uče 4 godine kako da uđemo u neki lik. Nas niko ne uči kako se iz tog lika izlazi. Nekad sam ja tu temu u nekom bifeu pokrenula, ovi stari glumci bili, ma kakve su to gluposti, pa to se de, pa kako, šta znam, popijem viski, pa izađem iz lika, pa sam sedim još sat vremena dok smo kao po zakonu da uračunjaju i kao to je, pa nije, mora, postoji neka tehnika kako napraviš razliku između sebe i lika koji tumačiš. Jer svakom ostane neki deo, pogotovo ako imaš benefit od toga, skriveni benefit, kao što ja imam na pijaci. Gde si biserka, gde si goco, gde si ova, i onda mi daju peršun, onda mi daju tako namirnice, malo voća, i ja kao, uve, pa fino je, kao... I onda uđem ko biser na pijacu da bi dobila što više za džabe, razumiješ? A jesi pomišljala da uđeš kao biser na neko drugo mjesto? To bi bilo interesantno, to je već konceptualna umjetnost koja sam sklonila. Razmišljaj o tome, vidi da ti kažem nešto. Da, dobro bi to, dobro bi. Ima tu nekoliko mjesta gdje bi te ja kao bisu poslala. Kaži, majke ti da... Pa dobro, počnemo od skupštine pa nadalje. Ja opet iz politiku. Malo. Ja sam klasični idiot po grčkoj definiciji, znači neko ko se ne bavi politikom. I onda me tako pritiske ljudi kao moraš da imaš stav, moraš da imaš stav. Moj stav je da ne moram da imam stav. Što bi ja zauzimala neku čvrstu tačku gledišta kad me to samo robija u istoj tački gledišta? To me ne zanima, ne razumem se. Ne znam šta. Ja ne mogu nikad kao civil da znam šta, zbog čega je nešto, ali mogu samo da reagujem na priču koju neko servirao. I onda je to... Ne ide uz mene. A dobro, jel to onda ima veze sa onim što inače stvarno ne voliš, a to si govorila svaki put, a mislim što bi valjda bilo i normalno za ljude koji su normalni, a to je da ne možeš da... Mislim da ti je teško sa lažima. Uf, jako. Da. Jako mi je to teško. A lakše mi bilo kako isto. Sad kad bi došao neki politik, rekao mi ja sam to i to i to, sve nešto najgore radio, ja bi rekla, razumem. To mogu da razumem šta je sve čovjek, ali ne mogu da razumem što lažu. Ne mislim na političe, mislim na ekipu oko sebe i tako dalje. Imam ovu veliku moju ekipu, imam i neku svoju bližu ekipu i mi se prosto ne lažemo. Može mi kaže, jao, sad si stvarno mislim da napravila si sranje, radila si to i to. Ja kažem, stvarno, uopšte mi to je, pa jeste, pa vi, aha, i onda ja dobijem razne uvide, onda ja njima kažem, gle, pa ne, mislim, niste ni svesni što ste uradili zapravo. A to je zato što i tako rastemo jedni s drugim. Kako da rasteš u laži? Kako? Kako uopšte da izbjegneš laži, ja sa tebe pitam?
Pa vidi, ti je detektuj, ali ne moram da imam reakciju na nju, ne moram da sam u akciji na tu laž. Znači, ne moram da me ta laž uvlači u svoje crno. E, ali ja mogu budem svesna da je to to, ali mislim, mene ne biram ljude koji lažu da budu u mojem bliskom okruženju. Dobro, a znaš šta sad ono moje večno pitanje sa ljudima koji bi možda mogli da nam pomognu, jedni drugima, sebi pa da. I drugima, a to je koji je prvi simptom, šta, kad? Pa se sad kažu više i ne znaš kad je laža, kad je istina, bilo šta, bilo gde. Mislim, kako čovjek zna. Znaš što je najčešće u našem društvu, to sam uspjela da skapiram, to je to je najteže detektovati, kada je istina zakačena sa lažu. E onda, to su tiko ove teorije zavere, na primjer, to je uvijek negdje neka istina, ali toliko laže preko toga da ti... I onda to uhvati ljude, a vidiš da nešto nije baš po libeli i onda opet te lažu uhvati u mrežu da ti jedan deo pažnje odlazi na to, mislim... Ali ja ne bi igrala tu igru, meni to malo dosta. Ja bi više da kreiram sve šta mi pade na to. E pa dobro, onda to ima veze sa onom što voliš, a to je sloboda. Da. E majke, ti sad vidi koliko se priča bre o ovoj slobodi, bre pa šta je ovo? To je valjda postala reč koja ima nekako najviše devalvirala od svih reči. Pa jeste, uopšte ne znam da li mi uopšte, svako ima svoj neki koncept slobode, kao što ima svako ima neki svoj koncept ljubavi. I mi se tu trvimo sa tim konceptima, međusobno opet gubimo energiju umjesto da kreiramo, stvaramo ili već šta god. Aha. Mislim, sloboda je kad, ne bi davalo stvari definicije, su definicije po opet definiciji ono što te malo... ograničenje. Aha. Ti kad nečemu daš ime, ti ga zarobiš o tome i ne dopuštaš da to bude bilo koja druga mogućnost. Tako da, kod mene je tako malo... Ne pecam se još uvek. Jeli, znaš šta mi se sviđa? Sviđa mi se što si nasmejana do besvesti i sviđa mi se što si neko ko u stvari je drugačiji, ali ume da nosi tu svoju drugačijost. Da. Sam to lepo rekla, jesam. Mene pitaš. Vidiš da se koljem ovde. Pre nisam... Razmišljam da li uzmem ja jednu kaznu, možda će od ovog biti nešto i da bude. Završila sam filološku, majke mi. Čekaj, završila si filološku? Da. I tu su nas baš, tu smo mi bili oni snobovi koji ispravljaju sve ostale, jer kao mi jedini znamo pravopis iz onih starijih, iz 96. I tako i evo sada, onoliko godina posle škole, svaku treću reč zaboravlja, kako se pravilno kaže, ali što bi naši profesori rekli, to su sve dubleti od 96. Tako da, jezik je živ. Se kaže ovako ili... Da, ovako? Jezik je živ, pa tako mora, znači on tako nama govore, isto mi smo. Ja sam još ozbiljno starija, pa onda možeš misliti u moje vreme, ni dubleta nije bilo. Da, pa to je teško. A bilo je veoma. Znači, to su zaista teška vremena. Teška. Kad nije bilo ni dublet. Nego da te pitam, da, dobro, sad kad, aj sad ona sloboda, to smo probali, a nećemo da definišemo, ali nije ti svejedno kad si drugačiji? Je li ti svejedno? Uopšte nije. Neko me skoro pitao, kaže, da li je, ne znam šta je to bilo, bilo je tako neko društvo koje je ušlo u tako neke duboke teme i kaže mi koliko megatona energije si potrošila da se prilagodiš, da te prihvate, da ti kažu da bi si Hirošimicu jednu. E, zato hoću s tobom. I kaže mi, jesi se prilagodila? Da, jesi se prilagodila. Pa ne baš. Pa kaže, pa zašto se onda trudiš sve žive sam? Ja kao, tek mi tad sinulo da zapravo radim jednu glupu stvar. I tako da svom detetu pružam, odnosno ne pružam ništa, nego podržavam njenu također drugačijost, jer ona iz jedne familije da imaš takvu prababu, čukumbabu, babu, mamu, a ona je najbolje povukla od svih nas. Mislim, ne može tu sad da bude nešto po PS-u i tako dalje. Prosto je, genetski smo takvi. I ne ubijam joj... Kreativnost. Pa nije ni meni Keva ubijala, isto me gurala na to. Ali se bojala zapravo da ću ja imati neku njenu sudbinu, neshvaćene neke osobe. Pa je onda me učila kako i da funkcionišem u svetu, a da je unutar familije budeš. Opet je to neko cepanje. Mislim, šta ima lepše nego da budeš to što si? Kakav god da si? E, vidi... Ne kapiram to kada
pritisak taj od strane društva da smo svi nekako nekim kockicama. To mi je vrlo teško i da shvatim. Jasno mi je zbog čega se to radi, lakše kontrolisati, lakše sprovesti nastavu, lakše raditi predstavu, lakše ne znam šta. Zato nisam u pozorištu, zato mi je ovako, srećna sam što sam ovaj školu završila, mada sam sad na masteru i dalje. Masteru si? Da, drugom. Šta je sad? Pisanje, kreiranje, scenija. Serija. Još jedna kapa. Serija, ne pijem, ne pušim u drogirci. Ovo, majke. Serija... A alkohol je moja prošlost. Da, to ne, to nikako. Serija i TV program. I to je jako, ovako, zanimljiv. Zanimljivo kad sebi poklopiš znanje umjesto gilja. I sad ti sebi poklanjaš znanje u vremenu, i to serijama, a u serijama nisi. Znači, to je, je li to neki usud u tvom životu inače takav, da to bude spontano, kao kad te pita neki dobar novinar, otprilike kako praviš ulogu, ja sad te pitam, jesi ti spontano u svojim odlukama? Pa to se kuva, to jesu moje neke želje od pre 15-20 godina, koje sad shvatam da šta kakve veze koliko imam godina, jer primim je starijih od mene na klasi. Tako da... Ma ne, šta ćeš sa tim znanjem? Pa da pišem, da pravim, šta ja... Pa čekaj, ali ovo dosadašnje znanje, je li ti donelo ili ti nije donelo pa kako ono što si želao? Da nije, mislim, iskustvo je priceless. Pa mislim, radila sam neke divne stvari. A radila sam i neke budalaštine. A mi živimo trenutno u zemlji gde ne možeš baš da biraš, bi stvarno, mislim, jedino da leži na milionima pa kažem, neću tu ulogu. Ili da imam nekog muža koji me finansira pa da kažem, ma, neću se prljam s ovim, čekam pravo za me. Ja nisam u toj poziciji, ja sam solo s detetom i trikera. I kao mnogo volim prirodu i umjetnost i sport, to su kao dve najsvetije discipline što se mene tiče. Tako da nemam luksus baš da odbijem, tako ako me vidite u nečemu što je znajte da, eto. Da sam morala. Da sam morala i kad, da to, živim. I kad to radim punim srcem. Ja se sad šalim, to sve što prihvatim i radim ga punim srcem. I uglavnom zavolim sve to što prihvatim, osim ako nije baš nešto što ima i da ne prihvatim. Postoji ipak. Ima fajlić, ima. Jer ja ne gledam više sad ni koja, kakva je uloga, ni kolika je kinta, ni to. Mene sad samo zanima da su dobri ljudi tu. Jer nakon raznih iskustava shvatila sam da to najviše pojede. I ako je dobra ekipa, ako su neki fini ljudi s kojim ja mogu da uzrastam u tom projektu, bujer. A sad, kad si mi rekla da si na tom masteru, što znači da ti znaš da napraviš seriju? Mi smo svi morali da dođemo s nečim napisanim. Znači, ja sam napisala neke scenarije koje sam tako samo za sebe pisala kad mi je bilo potrebno da tu temu obradim sama sa sobom, pa onda da podelim i sa drugima. I poslala sam te svoje radove i eto, uspjela sam da se... Da ponovo sednem u klupu. Da, i super je. Ali sad, znaš, i ti imaš svoju ćerku, ali i sama znaš koliko je mladih ljudi i danas, ali uvijek ih je bilo i ti si jedna od tih mladih ljudi koja je tako, eto, moralo da se prilagodi. Pa nisam baš. Pa, ali si jeste, imala potrebu, jeste. Imala si želju da pripadaš, da ne budeš drugačija. Imala sam i roditeljski strah. I roditeljski strah. Mislim, njihov strah da eto ja ne štrčim negde. Pa kako sad čovjek u ovim vremenima da li su ona bila ikada drugačija ili se nama čini da su neka koja sada živimo gore uvek od onih što je bilo nekad. Ali sad taj mlad svijet koji tako isto negde traži sebe, vrlo je drugačiji, vrlo je različit. Jest. Ima neku svoju priču koja nema nikakve veze sa ovima nama, mislim sa našim pričama, a nismo ih ni usrećili sa onim što smo im ostavili. Bilo kom segmentu života. Jest. Ja sad razmišljam, njima teško, njima je jako teško, oni misle da je to nemoguće. I da u stvari postaju vrlo nesrećni kad znaju da ne žele da se... Kad su neispoljeni, na primjer. Eto. Ne žele da se prilagode zato što ne mogu da se prilagode, a sa druge strane za njih, da za njih nema mjesta. Mislim, pa napravit će svoje. A sad vidi ovo, kad bismo isto mi malo ove stare garde, malo više bili u dopuštanju da ne prosuđujemo drugačijost bilo koje vrste,
ali bilo koje vrste. Jer svako, mi bismo, svi pričaju o toleranciji koja je ono tiha patnja zapravo. I to je koncept koji je bez veze. Bez veze koncept je ti treba da trpiš nešto što ne voliš. Ništa to tebe ne menja, znači ti ćeš istrpeti nešto jer si ti tolerantan i naučit ćeš kako da se emotivno regulišeš i kako ćeš ti to da i onda kao kad to prođe si ono... Oh. A dopuštanje je zapravo da to, da pustiš, da nemaš reakciju na izbore drugih ljudi. Da nemam reakciju na izbore moje čerke, nego to su izbori, poštujem ih. A ti veruješ da mi možemo da budemo to društvo? Pa, ja, znaš kako, ja sam rođena isto u jednoj porodici gde su prilično u dopuštanju. Ja sam ono znala, shvatila da to uopšte nije tako kod ostalih đaka u osnovnoj, srednjoj i pa nadalje. Mi sad kad smo stari, ja sam sad osnažena. Prilično sam uradila neke stvari na koje sam ponosna, koje sam htjela, tako dalje, najviše što sam i keva. Ovaj, sad da ne idemo one... A to je bio moj sad od 15. godine. Da imam puno dece i puno pasa, imam jedno koje vredi za pet i imam puno pasa. I blatnjav kamion, još uvek to nemam, to mi je želja. I sad ja mogu sebi da dopustim, jer, znaš kako kažu, nema bogatih ludaka. To su ekscentrici. A siromašni, onda sam ja morala da se ipak dobijem neke arene, neke medalje, neke nešto. I sad sam u fazonu, ako me neko nešto pita, piči ti svoje, pičim ja svoje. I onda sad sam sebi napravila zapravo prostor da mogu da se ispunim bez da iko sme reč da mi kaže. Mislim, kao što sad učiš, što si sad otišla na rtanj, što? Pa mislim, ja hoću da sam i na rtnju i ovamo i onamo. Ljudima nije jasan taj koncept. Sad kad pogledaš ovaj, pričaš o tome sa majkom, ono kao sednete, ta ženska linija, jel pričate? Pričamo i... Jel pričate o tome i da li mi uopšte pričamo jedni s drugima? Dakle, da li sada ti kao majka razgovaraš sa svojom? Ja mnogo više sada pričam sa svojim detetom nego što je moja majka pričala sa mnom kad sam... Imala te godine, ali sam imala energetsku podršku bezgraničnu. Mm-hmm. Ona nije jedna od tih klikova, ona sad jeste jer ja uhvatim u šemu pa dođe kod me pa pričamo. I koja apsolutno za razliku kakva je bila prema meni, apsolutno podržavajuća prema mom detetu, jedna se ovako sedi ljubomorna. Kako da nisi? I ovako kažem, pa što mislim, ma kako kaže, maj vidi kako je spretna, pa kažem, bila sam ja, nisam mi dala do treće godine da se popnem na kauč, mislim, od te prezaštićenosti, nešto, gde se zapravo imačinstvo i dokazuje. Mm-hmm. To je bez veze koncept, ali nema veze, njen je kakav je bio, bio je. I zahvala sam na to. Tako da, mislim da prosto treba da smo, eto, da se nauplićemo i da ne džadžujemo, da ne tračarimo i tuđi izbor. Mislim, da vidi, ali nas dve smo malo pre, u stvari... Oplele. Jel' bilo? Kolce. Jel' ste pričali smo... Jesmo rekli da kao, mi smo samo radoznale. A ne, postoji razlog kad si rekla da smo sokačali, mi smo samo radoznale. Ja mislim da smo ipak radoznale do te mere da ja ne napravim ponekad ni granicu, koliko me nešto zanima, da sam prešla neku granicu pristojnosti i tako dalje. Ali ja znam za to da ja to radim, pa... Umem da se izvinim, samo pomenem ili kažem ljudima, znate šta je, prelazi prosto tu granicu. Da znate unapred. Moj mozak je da drugačije. Ja, dobro, a kad smo mi onda kao društvo zaista prešli tu granicu, te pristojnosti? Ne govorim sad samo o tim ljudima kao ljudima, što nama. Što se mene tiče, prešli smo onog momenta kada ništa nije dozvoljeno da se ispoljavamo. Znači, nema da mislimo drugčije, nema da radimo drugčije, nema da volimo drugčije. Pa tu je, što se mene tiče i mog ukusa, tu je već, tu smo prešli granicu. A to smo prešli odavno. Mislim, baš odavno. Kad su se te vrednosti negovale, kada to treba sve nekako spakovati, tuliti, spakovati u sebe, ne pokazivati, na. Mislim, ne znam, ja, meni to teško. A šta je to ono što ti, šta ti je bilo prvo kad si osjetila olakšanje? Šta si prvo uradila, a da je netolerantno, a da nije ono što se očekuje, ono što je neprilagodljivo i rekla, to je to. Evo, ja sam sada Hristina, to sam ja, to je to. Lakše mi je, evo, otišao mi je taj teret, evo, udahnula sam.
punim plućima. Sećaš momenta? Pa ne sećam se tačnog momenta, ali znam da mi je uvek bilo lako kada sam radila stvari koje ja volim. Naprimjer, ja sam se kao dete i tinejdžer bavila nešto što su oni zvali ekstremni sportovi. Cijele naše ekipe uopšte nije bilo gotivan taj naziv kako su nas oni to definisali. Mi smo skakali sa nerastegljivog užita, naprimjer sa, mislim sad ne kažem da to deca treba da rade i da voze, mislim svako svoj izbor. I tako smo mi tu neku slobodu doživjeli, mi smo tu bili živi u tome. Vozili smo roške, takmičili se, napravili prvo takmičenje ikad u Jugoslaviji, odnosno u Srbiji. To je bio naš, nismo imali kinte. Niko tad nije imao džeparce, nešto to, mislim, baš smo se onako snalazili. I bili su, imali smo to roditelji koji su nas puštali da živimo na rošuama. Ja sam u školu išla, pa me ljubazni, moj omiljeni direktor iz filološke, rekao, molim te, nemoj više, teći drugi svi, a nama je teško da sad svi baš voze rošu. E, moram da ti kažem da sam u matematičkoj gimnaziji vidjela... A ti si onak, mi smo sa vama slavili mature. Ne. Više... ja nisam iz matematičke, mada ti možda ličim kao neko da ima. Nisam. Izvini, mislim, ima to kao u meni malo, zaboravljeno, ugašeno. Nego, bila sam sad u matematičkoj gimnaziji, nešto smo radili i onda sam vidjela divne mlade ljude koji su na rošulama, samo da znaš. Voze, vozi se i sada. Eto, to sad nije više, probili smo malo granice, dobro. Izgleda da to ti si znači ta preteča. Pa mislim, bilo je to pre 30 godina. Dobro, i šalim se. A kad je taj neki moment kad si shvatila da si ono kao bila potpuno zarobljena, da to nisi ti i da nešto može biti i drugačije? Škola. Ja razumem da je za sprovođenje nastave potrebno da niko ne štrči previše, ni u znanju, ni u neznanju, ni u... jer to remeti sprovođenje nastave. Meni je to jasno, ali prosto mislim da nešto drugačije treba po tom pitanju da se uradi, jer taj sistem više ne funkcioniše, jer je sve više neurodivergenata, o tome i pišem seriju. Znači, dece koje su drugačije umrežene moždano nego neurotipični, a nastava je napravljena za neurotipični. A njih ima 30% vrglave. Evo, da sam ja neko. Dobro. Znači, udariš rukom o 100. Aha, da imam neku moć da nešto menjam. To ti pričam, znaš, kad sednu ljudi pa dobro, i onda sam neko, bre, samo 5 minuta i doduše nikad ne izgovore do kraja, ali ja sam čula hiljadu. Da, zato što to prvo mora da sprovode sami da bi mogli da, da pričaju dalje, to je for. Tako da ovo što, ja bi eto voljela da budemo kao čovečanstvo u većem dopuštanju. Za sve drugačijosti. To je moja ogromna želja. Voljela bih eto prosto da je svako dopušteno da bude to što jeste, da je društvo dopušteno da drugi budu to što jesu, da nema, za mene prosuđivanje tuđih izbora je jednako kao i zlo. Ne bih rekla dobro i zlo, ja bih rekla dopuštanje i prosuđivanje. Bukvalno je to. Ne može niko bude dobar dok vidi kako se obukli, šta će ona sada, ili vidi nju u debelu vodi ovdje, nek uđe sama u to. Mislim, razumeš, to je tako jedna destruktivna energija. A koliko je konstruktivna, kažeš, eto, super, podržavaj.